Veter je tek pomerio tu liniju godina na licu. Nije te dotakla pomisao da ispljuneš kamen, dugo ti je stajao pod jezikom i dugo te je molio da ćutiš. Davno sam te video među ljudima, mada sam te sretao u tuđim očima i kratkim putovanjima, u kratkim pantalonama, od onog ko bolje laže do onog koji zna laž da dokaže. Znaš da moja putovanja nisu obična putovanja. Moja putovanja su odlasci u prodavnicu u kojoj svakog četvrtka kupim novog sebe. Nisam te dugo video, a obećao sam ti da ću se vratiti pre nego što slomiš nogu, pre nego što završiš školu, upišeš fakultet i udaš se. Znaš, moje obećanja nisu obična obećanja. Moje obećanja su nerazumne priče propadanih zvezda i ugašenih života. Moje obećanja su tek sramna šaputanja sigurno ništavnih i skaradnih reči od kojih pišem knjigu, a knjigom sedlam konja, a konjem slavim život, a život ko život. Nisam te video dugo, a kažu da si rodila ježa koji liči na bodljikavo prase. Pitao sam bogove šta to znači, rekli su mi, zna se, tvoje dete plete gnezdo u koje se vraćaš da mu pročitaš bajku. Nekad je teško zalepiti plač na plač. Podloga mora da je suva, kao kada bojem malaš kuću u koju ćeš useliti ono što najviše voliš, da bi živeo sa onim što najviše prezireš. Nekada je teško zalepiti plač na plač. Nisam te dugo video, a u pismu sam ti opisao grad u kome žive samo drvo, dve babe, jedan deda koji svira violinu. Opisao sam ti kuću u koju ću te preneti preko praga. Opisao sam ti matorog vraga koji mi je pevao o ježu, koga prošetaš kada psi poležu. Kada te moje obećanje kao večnost po ramenu potapše kasno pod mesecom, da ga lajavi ne nanjuše ili pretvore u so. Nisam te dugo video. Možda nekad u prolazu kažu mi da si rodila ježa u inat meni koji sam hteo princezu ili u krajnjem slučaju bar ćerku. A na nožu sam izgravirao tvoje ime u zlatu. Ti znaš da to nije običan nož. To je nož kojim sam poslednji put presekao vene zbog tebe. Vetar je tek pomerio liniju žalosti na tvom licu i tiho šapnuo ime kamena koji ti pod jezikom niče kao životinja koja menja boje. Ne žuri da klevetom ubiješ oca svoga ježa. Ne žuri me da se sa puta vratim i donesem mirise dlanova u kojima ništa ne piše. Ne žuri me da se vratim kući sa punim džakovima soli mrtvog mora. Ja samo moram da još jednom budem zduhač koga si volela.